jesu, nekad nisu. Šta je to i šta je to po vašem mišljenju? Pa ne postoji teorijski koncept, a što je još gore, ne postoji ni metodološki okvir u kom bi mi to razvijali. To je ideja koje se dohvatila politika. Znate, mi imamo sada problem i ovde u Srbiji, ali i uopšte u svetu, što se politika pretvorila u propagandu. Malo je ljudi koji nešto dugoročno promišljaju i ako vidite, recimo ako prepoznate da se nešto dugoročno promišlja, to je obično vezano za ove istočne zemlje, azijske zemlje, Rusiju eventualno. Na zapadu sve se pretvorilo u neke kratkoročne mere, uspostavljanje privremenih rešenja, vlast koja dođe besomučno koristi propagandu da bi održala svoj rejting, tu i društvene mreže igraju svoju ulogu i to se sada nama desilo sa srpskim svetom. To je krenulo ovako više po nekim internet portalima i intelektualnim kružocima da se oblikuje kao ideja koju možemo upravo za ostvarivanje nacionalnih interesa da artikulišemo u nekim narednim decenijama i onda postepeno da definišemo metodologiju i da je konkretizujemo. Da li su to škole, ili kao što naš predsjednik kaže, jedan bukvar, da li to treba dići na malo viši nivo koji se tiče obrazovanja, da li je to kultura, da li je to ekonomija. Kad mi to u ovom trenutku ne znamo, dohvatila se toga politika, reakcija u regionu je bila očekivana, tako da danas u srpskom svetu mnogo više govore oni koji ga se plaše nego oni koji bi da se tom idejom rukovode. Nažalost ne znamo šta je. Dakle, vidim prosto u reakcijama iz Sarajeva i Zagreba, pogotovo delimično i Prištine i Podgorice od strane Mila Đukanovića, da se srpski svet apostrofira kao implementacija velikosrpske Garašaninove ideje. U toj konstataciji je sve pogrešno. Dakle, od toga da je Garašaninova ideja bila velikosrpska do ovoga da se sad implementira neki tajni plan, ali prosto tako je. Kao što se ovde pokušalo to iskoristiti kao propagandno sredstvo za podizanje rejtinga ili učvršćivanje određenog dela biračkog tela, tako i ovi u okruženju isto to rade, samo koriste da srpski svet napadaju, a ne da ga promovišu. Na toj ideji bi trebalo poraditi. Nije to ništa novo. Dakle, mi smo imali vizantijski svet, imamo danas ruski svet, imamo turski svet. Dakle, imamo niz tih aktivnosti gde se kultura, obrazovanje, ovaj nevladin sektor, takozvani, pa i ekonomija, koriste za jačanje sopstvenog uticaja i sopstvene meke moći. Za razliku od svih ovih pobrojanih primjera, geografski opseg koji može ući u naš vidokrug je mnogo, mnogo manji. Srpski svet se tiče pre svega Balkanskog poluostrva. Takođe, pošto nije otvorena rasprava, pošto ne znamo šta je to, nismo ni raspetljali koliko inkluzivnosti treba da bude, koliko vrata za druge moraju biti otvorena. Ne možemo da se zatvorimo u sebe, ne možemo govoriti o srpskom svetu posmatrajući to samo sa srpskog stanovišta, onako kako ga je Milo Lompar definisao. Srpsko stanovište može biti pozicija za vođenje jedne unutrašnje politike i postupanje naših institucija u nizu oblasti, ali kada govorimo o srpskom svetu, to je značajno šira stvar i tu, evo, kad smo recimo kod kulture, kod obrazovanja, moraju biti otvorene neke teme koje su poslednjih 70-80 godina zatvorene. Dakle, šta je sa Srbima muslimanske veroispovesti koji se danas deklarišu sa Bošnjacima, kao Bošnjaci, kako ostvariti kontakt sa njima, kako njih integrisati u tu ideju, a da tu ne bude nekih velikih političkih ili geopolitičkih lomova, kako se odnositi prema Makedoncima ili Severnoj Makedoniji. Dakle, mi tu moramo da pronađemo takođe neki modus vivendi. Pustimo politiku i ovo što se piše u zvaničnim saopštenjima za javnost. Dakle, mi imamo u nekim fazama katastrofalne, u nekim fazama relativno bolje bilateralne odnose sa Makedonijom na političkom nivou,
ali imamo sjajnu saradnju, recimo, na ekonomskom nivou, na kulturnom nivou i ono što je najvažnije, imamo potpuno jedan osjećaj prijateljstva između dva naroda. Taj osjećaj prijateljstva ne treba kvariti nekim, ne znam, agresivnim akcijama ili šovinizmom, ekstremnim nacionalizmom. Dakle, treba se prosto dogovoriti sa njima, vidjeti kako oblikovati tu ideju srpskog sveta, a da ishodište bude dobro i za nas i za njih. Dakle, puno je tu otvorenih pitanja, nismo daleko odmakli. Dakle, možda je trebalo to da se radi kako se nekada radilo i u Kraljevini Jugoslaviji, pa i u socijalističkoj Jugoslaviji. Ideja se najpre otvori na naučnom skupu, pa onda kada dobije neke obrise, pretače u naučne monografije, stipendirate nekoga da obradi određenu temu, pa kada se skupi desetina tih naučnih monografija, onda se sa tim polako izlazi u javnost, onda se tema širi, onda se izlazi i u okruženje i tako se korak po korak nešto definiše. A je